Jep. Džabe sve praznimo. Čekaj malo. Hoćeš ti gore da izvlačiš? Sam jedno. Ajde uči ti dole. Izvlači. Bacite mu ta govna. Te motke da nema. Sigurno nema di seče ovo. A ima, ali nek se bar muči. Ako ništa drugo. Sečko, izvuči ako možeš tu granu. Aba, kanta na drvo. Ne znam gdje si snimio ti kantu. Možda ima još neka? Saša samo zajeba.